Milan Lanegutović preminuo je na Vojnomedicinskoj akademiji, a njegove kolege su s tugom primile ovu vest. Andrej Milošević bio je zatečen ovom vešću koje je saznao od novinara, a zatim su od kolege pozdravio i na društvenim mrežama. Sada sam saznao i beskrajno sam tužan, toliko mogu da kažem, rekao je Andrija za medije. Popularni glumac se odmah zatim od Laneta oprostio na svom Instagram profilu. Večna ti slava, legendo, pamtit ćete generacije, Lane.